Mislim da smo odigrali jednu kvalitetnu utakmicu. Možda su neki očekivali da posle onog emotivnog pražnjenja protiv Intera i s obzirom na najavu Kragujevčana da dolaze po bodove ovde, da će biti drugačije. Međutim, drago mi je da je Radnički došao da igra fudbal ovde, da se nisu zatvorili, da se nisu branili. Moguće da u pojedinim trenucima kada je izgledalo da su svi ispred svog gola, ali to je više bio plod dobre organizacije tima i našeg pritiska, jer mislim da su momci danas odigrali dobru utakmicu. Bilo je izuzetno teško vratiti se, prebaciti se sa evropskog na ovaj domaći kolosek, ali mislim da su momci danas pokazali zašto su lideri na tabeli i bez Saše Ilića smo odigrali jednu dobru utakmicu. U ovom trenutku nisam se odlučio za njih dvojicu, bilo je to drugih igrača, tako da nije ništa specijalno. Ne, on je imao trening u 10 sati, jutros ja sam imao obavez ovde na stadionu, tako da se nismo videli, on je kasnije otišao, ali bit će vremena da razum. To je više sad njihov problem nego naš. Mislim da još uvek ništa nije završeno, ima još dosta da se igra, a videli smo da ove godine liga, tako da svakog može da dobije sem Partizana. Hvala.